Planiramo ove školske godine, nadamo se tokom leta, ali pitanje je da li ćemo uspeti, da uradimo učionicu u parku ili ti letnikovac. Pitanje je jedan objekat otvorenog tipa, prilike 40 do 50 kvadrata, gde učenici mogu da borave, da se odmore, da razgovaraju, da bude takođe tu učenje od strane nastave i tako dalje. Tako da, to je u planu za, kažem, ovu školsku godinu. Ko finansira taj projekat? Projekat finansiramo delimično mi, a delom će sredstva biti obezbeđena iz republičkog i gradskog budžeta. U susret sportskoj olimpijadi u planu je takođe da se spoljni sportski tereni u mlekarskoj školi srede, urede. Imamo taj projekat od pre nekoliko godina koji će biti inoviran i nadamo se da ćemo u narednih par godina uraditi i te spoljne sportske terene koji nedostaju u mlekarskoj školi, a ja mislim da jedino mi kao škola u našem gradu nemamo te spoljne sportske terene. Ne računam naravno balon halu.